Deda je uvek stajao čvrsto, kao milje ispod televizora. I tako Krut je podsjećao na belo pileće meso. Nakon 3 dana u frižideru ne bi mogao da se sažvaće, a mi ostali nismo ni pokušavali da ga ispljunemo. Podsjećao je na podrum, iako sam sigurna da on kaže suturen. A jednom mi je pijan ostavio zapaljenu petardu u ruci. I dok mi objašnjavao na koju stranu dvorišta da je bacim, a ne na onu gde je auto nikako. Auto je bio crveni kec. A s druge strane, stara kajsija. I bacim je ispred sebe. Tek onoliko da mi ne odnese prste. Tek onoliko da mi odnese sećanja šta je bilo posle. Slobodno, slobodno, slobodno. Dobroveče svima, ja sam se malo dalje od mikrofona pa približavao, nadam se da me dobro čujete i bez mikrofona, a ako ne, recite. Moje ime je Filip Ljubojević i pripala mi je ta čast i izuzetno zadovoljstvo da večeras budem moderator na promociji zbirke autorke Devene Branković o petardi koja nije progutala kajsiju. I zaista nekako, kada smo krajem prošle godine, da kažem, krenuli na tu neku turneju, kako smo je nazvali širom Srbije, da promovišemo ovu zbirku, posebno nas je iznenadio poziv i tople reči dobrodošlice da zapravo dođemo u Novi Sad. I to je za nas onako bilo i onako pomalo i strašno, pa kako ćemo, pa gde ćemo, pa polako, pa nismo još uvežbani, pa treba nam još vremena da i mi sami uđemo zapravo u ono što se zove promocija jedne i predstavljanje jedne zbirke koja je nova na književnom nebu. Međutim, toliko smo naišli na toliko lepu i toplu dobrodošlicu ljudi iz Novog Sada, a posebno iz Kulturnog centra Novog Sada, da smo zaista odlučili da dođemo i da pokušamo da ovu zaista sjajnu, vrlo kompleksnu i zanimljivu, vickastu zbirku pesama autorke Nevene Branković predstavimo upravo ovde. I za početak ove večeri želeo bih da pozdravim ljude koji će zapravo govoriti o ovoj zbirci. Ljude koji će pokušati na neki način da vam predstave ovu zbirku i nateraju vas da je pročitate. Sa nama je večeras Anđelka Panić, profesorka srpskog jezika i književnosti iz Valjeva, Uroš Mikić, profesor srpskog jezika i književnosti iz Beograda. Sa nama je večeras i maestro na gitari, nije Bane Cvetković, nego Branislav Cvetković, jedan od članova poznatog beogradskog benda Pliš, koji će nas pratiti na gitari večeras, i naravno autorka Nevena Branković. I za početak ove večeri, pre nego što počnemo uopšte i da govorimo o poeziji autorke, ja bih pozvao direktora Kulturnog centra Novog Sada da nam se obrati. Izvolite. Hvala mladom kolegi, dobro se čujemo, jel? Pa, pristup nije dobar, kako da pokušate da održite promociju? Promocija je već uspešna, pogledajte ta lica, pogledajte te osmehe. Mladost, lepota, obrazovanje, inteligencija, šarm, to je ono što Srbija ima, to je ono što smo mi prepoznali i zato smo zvali ovaj zanimljiv tim da bude sa nama. E sad, kako, rekao ste, druga primetba kolega, da pokušamo da vas nateramo, nema šta da pokušamo, zaključat ćemo ova vrata i dok svi ne pročitaju knjigu o petardi koja nije progutala kajsiju, nećemo nikog puštati. Tu je koleginica koja je profesor u gimnaziji, ali 21. vek je, metode su drugačije, ali možemo malo da se vratimo i tradicionalnim metodama. Dakle, zaključamo vrata i neka svi to pročitaju. Možda bi neko pomislio da je reč o nasilju ili da će biti greh, ali bilo bi to dobro delo. Zorane, meni ovaj malo smeta mikrofon. Pa, šalu na stranu. Pozvali smo Nevenu Branković, autorku knjige koja je pred vama, i koju toplo preporučujemo, bez obzira što nikoga iz ovog tima u životu nikada pre nismo videli. Nemamo nikakve prijateljske, rodbinske, drugarske veze sa njima. Videli smo se jednom u životu na 30 sekundi, ali smo, pročitavši knjigu, videli da je pred nama veliki
kapital. Nevena Branković je ličnost i pesnikinja vanrednog obrazovanja, vanrednog talenta, vrcavog duha i pred njom je, ukoliko bude radila na sebi i na svoje poeziji, ne kažem da ne radi, ali mlada je pa je čeka još mnogo koraka, blistava karijera ne samo na srpskom govornom području ili govornom području južnoslovenskih naroda, već i evropska i svetska karijera. Vidim sada već i uvažena koleginica profesorica ima osmeh iza kog se krije da su to možda velike reči ili laskanje, ali koga smo mi u ovoj sali lansirali, visoko je leteo, a to ćete proveriti na YouTube kanalu Kulturnog centra Novog Sada, koji ima 16 miliona, je li tako, koleginice Kovačević, i 350 hiljada pregleda u ovom trenutku, pa uvaženi Filipe, kad vi lepo posle ove promocije sednete za vaš tablet, proverite nas, ako laže koza, ne laže rog, YouTube kanal Kulturni centar Novog Sada, 16 miliona i 350 hiljada pregleda. I istina, neki bi rekli. Dakle, mnogi koji su počeli u ovoj sali, visoko su se vinuli, a tako će biti i sa Nevenom Branković. Kad čitate ovu poeziju, osetite i dah, i duh, i damar, i Bukovskog, i Štulića, i Rakića, i Dučića, i Tarantina, i Bodlera, i da ne navodim dalje. Slike se kontinuirano ređaju pred vašim očima, asocijacije, i prisustvujete jednoj platonski ili platonovski rečeno gozbi duha, samo što je knjiga prekratka i što je pesama premalo, jer želite da čitate još više. Naravno da ne treba previše govoriti o knjigama i previše čitati pesama, jer onda publika i potencijalni kupci ili čitaoci i korisnici biblioteke neće ni imati potrebu da je kupe. Zato ja ne želim da kažem ništa o pesmama, ali želim da kažem da je pred nama kapital u ljudskom obličiju, talenat koji ne smemo da pustimo da procuri kao pesak kroz prste, već moramo da negujemo, poštujemo, uvažavamo i pomognemo. Dakle, Kulturni centar Novog Sada će Nevenu Branković u buduće negovati, podržavati, omogućiti joj da ima prostor kad želi, pomoći finansijski kroz tekstove i sve ostalo što bude htela da radi, kao i mnoge mlade, pa i sredovečne, pa i starije ljude koji doprinose našoj stvari. A koja je to naša stvar? To je stvar umetnosti, slobode, pravdoljublja i, ako hoćete da idemo izvan onoga što ste vi u ovoj večeri zamislili, toga da i Srbija i Srbi imaju svoje pravo da žive i da imaju svoje pravo na slobodu i na mesto pod suncem kao i ostali narodi na kugli zemaljskoj. A mi nismo samo narod koji se sažima u polemiku da li treba da pobedi Teodora ili Breskvica, izvinite ako ne znam precizno ta imena, nego smo mi narod i Njegoša, i Crnjanskog, i Pekića, i Kiša, i Vuka Karadžića, i serije mladih pesnika. Upravo sam čuo od koleginice Gardinovački da je fascinirana užim izborom koji je napravila za Antićeve dane koji su pred nama, mladih, talentovanih ljudi, i to moramo da negujemo. Vidite, poštovani Filipe i poštovani svi ostali, ovo je grad u kome odrasta Lana Zorjan, je li tako? Ispravite me ako grešim. To je mlada violinistkinja koja je pre 20-ak dana proglašena za najbolju mladu violinistkinju sveta. A njen je učitelj, mentor ili kako se već to stručno kaže, Stefan Milenković, čuveni violinista koga je neko morao da pozove da dođe u ovaj grad, i on je saradnik Kulturnog centra Novog Sada na određeni način i prvi čovjek gradske koncertne dvorane. Dakle, mi smo odnegovali nekoga ko je na, pod navodnim znacima, ATP listi svetskoj violinista, prvi, dame i gospodo. Koleginica iz Karlovačke gimnazije, mlada Rakić, ako se ne varam, Rosić, oprostite, je pre izvesnog vremena pobedila na svetskom kupu svih mladih ljudi takmičenja u engleskom jeziku. To je mlada devojka koja je
na stručnom specijalističkom smeru u Karlovačkoj gimnaziji. Dakle, ovo je grad u kome se neguju prvaci i šampioni, ne na uštrb drugih i drugoga, ne da bismo se drugima rugali, ne da bismo bili bolji od njih u smislu takmičenja po svaku cenu, već da damo doprinos svetu kao globalnom selu u kulturološkom smislu. Nevena Branković, čiju knjigu najtoplije preporučujemo, jedna je od tih čije su visine sagledive u ovom trenutku, ne neki od vas, a ja to osjećam, misle da preterujem, da bi to bilo retorički efektno i atraktivno, ali to nije tako. Živi bili pa videli. Tu je kolega Mirsad Avdić, koji je ovde kao broj jedan već iz veka u vek pamti sve istorijske epohe, pa zna kako smo procenjivali da se nismo prevarili. Zato, oprostite, poštovani Filipa, ako je ovaj uvod bio duži nego što je bilo zamišljeno ili potrebno ili neophodno, ali vreme će pokazati da imamo jedan biser koji će biti za uzor Srbiji. Hvala. Hvala. Zaista hvala vam na izuzetnim i tekako lepim rečima koje ste uputili ovde i nekako da nama je sad zadatak da nastavimo ovu nit ovih reči koje su izgovorene i da... Aha, ima i mikrofon u redu. I da predstavimo zapravo ovu zbirku o kojoj je bilo reči već nekoliko minuta unazad. Ja bih samo rekao da imate sreće što je zbirka kratka, pa nećemo dugo držati zatvorena vrata, tako da ćete imati sasvim dovoljno vremena da je pročitate, a nećete dugo biti zatvoreni ovde u ovoj prostoriji. I ja bih istakao još samo jednu stvar, pomenuli ste violinistkinju Jolanu. Ja sam inače rodom iz Guče i Lana je moja prva komšinica, ja sećam kad je bila rođena. Ona je, tako da mi je izuzetno drago što ste pomenuli večeras, jer da apsolutno zaslužuje da je pomenemo u bilo kom kontekstu i bilo gde da se nađemo. Predstavio sam govornike, neću mnogo dužiti i naravno za početak ovu večer smo nekako zamislili u nekim celinama. Da malo pričamo, da malo recitujemo, i hajmo da čujemo možda i vas, ukoliko budete imali neka pitanja, čega se Nevena zapravo najviše boji, ali slobodno. Moje prvo pitanje upravo će biti upućeno Neveni. Često čujemo floskulu "danas svi pišu". I čak često sada srećemo ljude koji objavljuju tu poeziju. Dakle, možda možemo pričati o nekoj hiperprodukciji i tako dalje, da je to neka tema možda koja je više za Uroša, koji je mnogo stručniji u tome, ali ja znam Nevenu, igrom slučaja, dosta, dosta dobro. I znam da je Nevena dugo svoje pesme čuvala u fioci. I to je ono što je zapravo njeni nekako najteže padalo. Odnosno, s jedne strane mi je bilo drago što imam priliku da čitam tu poeziju i bio sam jako srećan zbog toga. A s druge strane mi je bilo žao što to ne mogu drugi da pročitaju. Međutim, vremenom Nevena se na neki način oslobađala, svašta se nešto nije dogodilo u životu, verujem da će ona to pomenuti sada, i ona je odlučila da nam daruje ovu zbirku o kojoj ćemo večeras pričati. I to je ono zbog čega smo se okupili ovde večeras. Pa zapravo, Nevena, moje pitanje upućuje na to, o kojoj je tebi upućen, jeste koji je to trenutak i zašto si se odlučila zapravo da kažeš ok, vadim sve iz fioke i objavit ću zbirku. Čujem se, dobro večer svima. Pre nego što ti odgovorim na ovo pitanje, osjećam potrebu da se zahvalim Kulturnom centru Novog Sada sa direktorom na čelu. Hoću da kažem da je važan taj moment, onda ću ga spojiti sa odgovorom na tvoje pitanje, taj moment prepoznavanja. Zato što, u čemu sam jako zahvalna direktoru Kulturnog centra, zašto? Zato što bez ljudi koji nas prepoznaju, čini se da bi to naše kruženje, ako to mogu da kažem, umetničko kruženje, bilo usko i neobogaćeno. Izvinite. Usko i neobogaćeno i samim tim ljubitelji, u ovom slučaju poezije, ne bi mogli da, to jest ostali bi uskraćeni od nečega što bi se potencijalno, dakle ponavljam potencijalno, ne želim da zvuči pretenciozno, potencijalno dopalo.
I zato osjećam, ja ću kratko, neću govoriti o sebi, ali hoću da kažem da je važan taj moment prepoznavanja. Na pozivu je prepoznao direktor kulturnog centra i pozvao nas je da večeras budemo ovdje sa vama. Ja sam neizmjerno zahvalna na tome. I pored toga postoji ta uska poveza momenta sa prepoznavanjem, to su susreti, važni su i susreti. I zašto ću se nadovezat ću se sa susretima, ali hoću da kažem da na taj način umjetnost putuje. Važni su susreti zato što prvi moment mog oslobađanja je bio susret sa velikim profesorom Mihajlom Pantićem, koji nam je držao kurs kreativno pisanje na Filološkom fakultetu, gdje sam upoznala i Anđelku. I to je nekako bilo bacanje u vatru pre svega, zato što ja nisam znala kako izgleda sam koncept tog kursa. I ja sam tu dobila neku povratnu reakciju, informaciju, kako god to da nazovemo, da ovo zaista valja, da ima tu nečega što može naravno još da se brusi, ali da u biti valja. I nekako to mi je ohrabrilo da bih godinu dana nakon toga, zanimljiva činjenica, nikome nisam rekla, i poslala svoj rukopis za konkurs Mladi Dis i našla se u užem izboru. Interesantno je to što ja kada sam poslala svoj rukopis na konkurs, imala sam utisak da će se nešto dogoditi, iako sam snažno verovala. Mislim, sada kada posmatram iz ove perspektive, čini mi se da sam mislila da ću dobiti tu nagradu. Nije se to dogodilo, ali se dogodilo nešto bolje. Dakle, ušla sam u uži krug i nakon toga mi se javio privatno pisac Bojan Vasić, koji me je pohvalio, dao mi smernice za dalje. I nekako je to bio kidač kada sam rekla to je to, trebalo bi da pokažem svoju zbirku i drugim ljudima. I onda je naravno počeo cijel taj proces oko štampanja same zbirke. Da, jasno. A sad ovdje zagovornike imamo Anđelku i Uroša. Nije vaša preporuka da večeras govorite ovdje zato što ste njeni dobri prijatelji, već zato što zaista imate što reći, jel? Tako da, pa eto, možemo ovo pitanje za oboje, zapravo kako vi posmatrate na onaj prvi moment susretanja sa pesmama Nevene Branković, kada ste se onako, da kažem, fragmentarno poznavali sa još nekim raznim verzijama i tako dalje, i sada kada već imamo ovako u fizičkom formatu završni produkt, ovu zbirku koja je pred nama. Kakav je osjećaj bio tada, kakav je sada kad imamo ovako gotov proizvod? Dobar večer svima. Nevena je već pomenula da smo se mi upoznale na kreativnom pisanju kod profesora Mihajla Pantića. Taj kurs je stvarno promijenio običak malo teatralno i dramatično naš život, ali naš taj umetnički život, jer smo dosta bile stidljive i oba smo pisale, ja više prozu, ono više poeziju. I u tom susretu sa profesorom i jedna s drugom mi smo otkrivale nove ličnosti. I sad ja sam vidjela Nevenu prvi put tad, nisam je da tad sretnala na fakultetu, zato što smo bila druga grupa i zato što je Nevena manje posjećivala fakultet. Možda prezda koga. I ja sam nekako, tad smo još nosili majske, ali ja sam vidjela njene oči i bilo je tu nečega, ja sam poželjela da se družim sa njom, ali to ne bi zvučalo onako malo čudno. Ja sam nekako to dosta skrivala, ali prvo to predavanje je bilo da dođemo sa nekim tekstom i bila je tema zašto pišem. I sad svako od nas, bilo je tu 4 devojaka, svako od nas je napisala zato što moram, zato što volim, potrebe i tako dalje. Međutim, Nevena, kao što sve radi na neki svoj način, je napisala pismo. I meni je to stvarno bilo jako čudno. Ona je se obraćala nekom momčilu, ne znam ko je Nevena, ne znam ko je momčilo. Evo u tom pismu ona potapa neke brodove, a oni gore. I sad ja ne znam kako ona potapa brodove, a brodovi gore, ništa mi to nije bilo jasno. Ali ona je zapravo kroz te slike koje ćemo vidjeti u poeziji, ona je opisivala svoj način pisanja, da tu mora da bude nekog kontinuiteta, da tu ima dosta nekog rušenja, stvaranja, da ona ide nekim svojim putem, gdje momčilo u tom pismu, koje sam tek kasnije shvatila, gdje govori kako treba da sledi određeni put, ali ona to ne želi. Ona potapa, ruši i pali brodove na neki svoj način. I to je ono što ona radi u ovoj poeziji. I ja sam vidjela da je, pored samog kursa i samog pisanja,
je za mene bio izazov i nevjerna sama po sebi kao ličnost i njena poezija bila izazov. I rekla sam sebi da želim da nastavim da je upoznajem, prvo kroz pisanje, a onda zatim i kroz druženje sa njom, jer smo posle postale i najbolje prijateljice. E sad, posle toga je Nevena nastavila da piše i njena poezija stvarno ima nečeg drugačijeg, što izdvaja sa ove scene, o tome ćemo kasnije pričati. I meni je ta naša savremena poezija, da tako kažem, dosta strana, ali sam je zavolila i naučila da je razumem upravo kroz Nevena. Tako da je to bio susret, naravno, ja sad kad je čitam, da, zaboravila sam da kažem da smo nakon godinu dana tog kursa obećala jedna drugoj da će ona naravne godine da uradi nešto i da objavi tu zbirku. I ona je ispunila svoj dogovor, tako da sam vrlo ponosna na nju. Dobro večer svima i od mene. Nezgodno je govoriti, drugi uvek moraš da pohvataš šta je se ovaj prvi rekao, odnosno šta nije rečeno. Neki kažu da je žive pisce često bolje ne poznavati, naročito oni koji se pobliže bave njihovim delom. Kada je Nevena u pitanju, ja to moram zaista da opovrgnem, bit ću subjektivan. Naše druženje u tom pesničkom smislu je počelo, nije tako što sam i vidio oči, vidio sam je na saboru zvuče zapravo prvo puta, nije izgledni uopšte poetična neka atmosfera, ali Nevena, kao i većina saradnih pisaca, pesme piše na telefonu, ima ih ovim notepadovima, tako da zanimljivo je da je ona počela zapravo da mi šalje tako te pesme, kada vam se neko otvori na taj način pa shvatate ima nekog suludog poverenja možda za prvi pogled u vas. Kada sam se upoznao sa nekim od prvih stihova, pričat ćemo o njima, čak će biti i recitovani, da ne kvarim ugođaj, video sam da tu postoji nešto što me jako isprovociralo na prvi pogled i zaista to je jedna od ovih stvari koje moram da kažem već na početku. Ova poezija lako nalazi svoje čitaoce, ali sve u svemu, čak i da vam se ne dopadne, naći će prodor do nekakve vaše reakcije. To je divno, jer masa savremenih pesnika često uopšte ne dopre do mene, iako sam imao tu priliku da radim u uredništvu studentskog lista na Filološkom fakultetu i da se susretem sa mnogim ljudima koji pišu na Filološkom, tako svi pišu, manje ili više, tako da bilo je zanimljivo videti sav taj spektar. Tu mi se Nevena zaista izdvojila kao neko ko ima autentičan poetski glas i kao neko ko u ovom ubrzanom vremenu daje prostora da se zapitamo za neke najosnovnije stvari. Meni je to bilo zanimljivo, da me vraća na nekakve narodske izraze, da me vraća na neke slike koje su možda arhetipske, koje sam video u prolazu, u zgradi u kojoj živim, na selu. Prosto, kažem, vraća se, u suštini to je jedna velika arheologija, kopanje po onome što je najizgledato. Zemlja, nešto što je obično, a zapravo jezik koji pruža izvanredne mogućnosti, negde sam video već po tim prvim porukama koje je ona onako ljubomorno dugo čuvala za sebe, to je nisam praštala na početku, međutim vremenom sam, moram da kažem, osjećam se kao stvaralački deo ove zbirke, eto, tako da nek sam ova koštica od Kajsi, ali bio sam, to mi je drago. Hvala Uroše. Dobri su ti ovi prijatelji, lepo te baš hvala na početku. Ja bih sada krenuo zapravo od toga, Nevena često dobija to pitanje i zaista jeste vrlo interesantno. Danas u vremenu kada je sve nekako kratko, klik, instant i tako dalje, mi nailazimo na naziv zbirke koja glasi od petarde koja nije progutala Kajsiju. Malte ni jedan ceo stih. Nailazimo već u samom naslovu i to je vrlo zanimljivo, vrlo specifično i svi naslovi koje možemo videti već ovdje u sadržaju, ali kako nailazimo i čitamo ovu zbirku su vrlo interesanti. Eto sad, taj fenomen naslova i zapravo onoga što sam čitalac na početku očekuje i ono što na kraju dobije u pesmi. Kako to posmatrate? Evo počuću, Anđelka. Kad dobijem pogled od Mikića, znam da treba ja da počnem. Naslov, kao i stihovi same pesme, provociraju. Već smo rekli da je Nevena vrcava i da je takva i poezija. A mislim da ovaj naslov govori o njoj samoj. Već je ona u svom jednom intervju rekla da naslov je nešto što treba da privuče druge ljude, ali da nju verovatno nije naslov mene privukao, pa zato što je tako dugačak i treba, da kažem, vremena da se pročita. Nije sve na instant i na klik. I zapravo Nevena tu radila da je ona izabrala naslov
koji neće njima biti privlačan i koji možda eto, ona ne bi imala strpljenja do kraja da pročita. Ali, zaista, kad se ukačite za taj naslov, ostali stihovi i ostali naslovi pesama teku sami od sebe. Naslov ostavlja prostora da se pitamo kako bi ta petarda bila koja nije progutala Kajsiju. I onda nastavljanjem, da kažem, kad nastavimo da čitamo zbirku, vidimo da upoznamo se sa samim poetskim okruženjem. Vidimo koji su to ličnosti koje su možda petarde, koje su možda Kajsije. I zbog čega ta petarda nije progutala Kajsiju, o tome ćemo pričati malo kasnije da sad ne otkrivam. Ali naslovi sa ostalih pesama, sami po sebi, su, imaju neku svoju ličnost, recimo Daltus prezent, ipak, stopalo, upucva za upaljač. Dakle, oni su tu da pročačkaju i da možda traži od čitalaca da se zapita koji je tu smisao. A isto nedavno bi se složilo vratno sa mnom da je sasvim u redu da smisla uopšte nema. Da nešto treba ostaviti tako kako jeste i da ne moramo svaku stvar tražiti neku duboku poruku. Moram da počnem opet od ličnog utiska o petardi koja nije progutala Kajsiju. Zaista, da nevedno ne poznajem, zaista bih pomislio da je taj neko prilično luckast i smeo kada je stavio nešto ovako za naslov zbirke. Ovaj direktor je spomenuo Dučića, setimo se Dučićevog naslova pesme. Dakle, vrlo nepretencioznog naslova za zbirku, a o kvalitetu i dan danas zaista držimo kao nešto što je najmerodavnije u formalnom smislu za srpsku poeziju. Što se naslova i same zbirke tiče, pa i pesama, opet poziv svima koji su zainteresovani da zarone u ovaj specifičan svet iz prostog razloga što Nevena nekad, čini mi se da je simbolika veoma slučajno, onako spontano omakne, da možda nije imala tu nameru, to naravno pesnici ne otkrivaju, pošto vole da živimo u nekakvoj mistifikaciji, kako se stvara, kroz nekakvu inspiraciju, sve to negde zapravo čini magiju i čitanje. Ono što se meni dopalo, to su naslovi koji su, recimo, ovi koji upućuju da se bila na filološkom, aktivnija, ovo da plus prezent, ali recimo, piksla koju drži nepušač. Potrebno je vizualizovati nešto tako, zato su pesničke slike jako bitne. Kako nastaju glasovi? Ili, feminizam danas čini da se osjećam loše što sam muškarac. Eto, odmah si na naslovnim novinama, čim si feminizam, to je kao nekakva crvena zastavica. Kamen u bubregu i tako dalje. Ono što je zapravo pokazatelj, to je da Nevena ima smisla za jedan vid pesničke promocije samo na osnovu toga što vidite kao naslov. To je ono što je meni prvo zapalo za oko. S druge strane, opet, ljudi misle da pesma nastaje od naslova, odnosno od početka ka kraju, to je negde idealan slučaj, to se zaista u praksi ne dešava. I čini mi se da smo nekad o naslovima pek govorili naknadno, čak i mnogo nakon što su zbirke nastajale, nekada je dizala ruke od toga da li pesma uopšte treba da ima naslov, da ne bi pokvarila ono što dolazi u samim stihovima, tako da, kažem, samo na osnovu naslova ja mislim da bi se mogla, u sadržaju, dakle na kraju knjige, možete da napravite pesmu samo za sebe od naslova. Eto, još jedan vid čitanja, domaći. Sada čujemo nešto, Anđelka, izvoli. Kako je otišla u hajduke? Ja sam joj dala crne spari, tog dana kad je umrla majka. Bila je kao guska u magli. Ćale imao priču i za popa i za lopova. Brat se drao kao von na pizdu. Brat se razvlačio kao muda kroz iscepane gaće. Kamo sreće da je propao. Posle sam sanjala da je neko ušao u sobu. Upalio svetla i rekao, ustaj! Danas je mesec avgust, vruće je na proplancima. Pomorandža. Moglo je to biti lepo popodne, da te nisam pročačkala žeđ i njoj pronašla pomorandžu, kiselu, kao što voli tvoj tata. Ti si mislio da to nije u redu, jer spoznaja smeta kao dlakava miška. Ali ne smeta, izvinjavam se, ali može biti ružna.
A ja sam sve to mogla da pravdam niskim plafonima svoga grada, gde su naopako zasađeni bosiljak i čuvar kuće, gde sam jednog jutra, plašeći se da neću propasti, sasvim slučajno udarila glavu. Feminizam danas čini da se osjećam loše što sam muškarac. Vikao sam za tom kučkom, kučko! Čekao sam te na raskrsnici u preliminarnim gradovima. Bio sam nežan kao benkica. Iz mene su ispilile sve mljackave živine koje si ti gađala pikslom bolesnice. Gnječila si ih poput pikavca, svojim debelim, iščašenim porodicama, svojim pradedovima. Budi muško, ne plači, rekla si. Budi muško, Šonjo, žene su jači pol. Rekla si nešto o liberalnom izumu, nešto o Judith Butler i koaliciji razlika, dok sam te češkao po leđima i slučajno, ponavljam, slučajno raskrvario mladež. Vidiš li, kažeš, neosetljiv si, povredit ćeš me i kratkim noktima, to je transgeneracijski sindrom. Budi muško, rekla si. Mila, ti bi ubila muškarca. Ti bi ubila muškarca, ti bi ubila muškarca, ti bi ubila muškarca. Hvala. Uputstvo za upaljač. Slučajno sam te pogodila slinom. Neposredno posle nego što se kaži prst na kom je bila, odbio od palca i slu se zalepila za tvoju glavu koja će mi nedugo nakon predložiti da napišem uputstvo za upaljač. Kažeš, pa šta? Nikad to niko nije, zato baš ja. Zato baš ja, jer smo oboje kao mali navlačili kese preko čarapa, jer su nam bile bušne čizme, a bušni novčanici našim različitim roditeljima. Pa smo osjećali malograđanske bare i rose školskih dvorišta, a za mraz smo mislili da je sneg. E zato baš ja. I zbog tvoje skrivene stidljivosti, i zbog mog pomerenog akcenta na reči osjećam. A i šta se zaista osjeća kad se kaže osjećam, sa akcentom na drugom slogu? Sigurno ne ono što žmička kroz promočivost. Zato baš ja. Jer ovo nije ljubavna pesma. Ovo je uputstvo za upaljač. Hvala. E, sada ćemo, sada ćemo razgovor nastaviti u ovoj centralnoj celini koju smo posvetili na neki način možda i najspecifičnijem motivu, ako bismo tako mogli nazvati, ove same zbirke, to su likovi, lokalitet, pre svega misleći na Smederevsku Palatku i zapravo na taj odnos muških, ženskih likova, njihove dominacije i tako dalje. Pa evo pitanje, možemo i, evo sad Uroš, budi džentlmen, pa ti nekad prvi odgovori, ko su zapravo svi ovi likovi? Srećemo nekog momčila, pomenula ga je već Anđelka, često srećemo dedu, srećemo tatu, sestru, Vidu i tako dalje, pa ko su zapravo ovi likovi? Što se tiče likova, kada kažem reč lik, odmah je svima, koliko god bili upućeni u teoriju književnosti, tako da odmah vam je prva asocijacija priča, nekakva narativnost, pripovedanje. I ove pesme, koliko god da nam liče na nekakve minijature, na nekakve slike, zapravo pričaju priče. Kakve priče? To su porodične priče. I zapravo, ako govorimo o prvoj možda temi, to su likovi iz porodice. Ako mogu da kažem da je ovo zbirka od dede, pa delom ne bih pogrešio. Deda je tu bio, čini mi se, velika inspiracija. I za Nevenu je deda istovremeno i figura koja fascinira, ali to nije Ćopićevski deda, da se ne razumemo pogrešno. To nije deda iz nekakvih idealističkih priča, iz nekakvog lepog detinjstva. Evo, malo pre smo čuli ove šta je asocijacija na detinjstvo, da bude ovaj
bušne čizme i kese koje se navlače preko čarapa. Za Nevenu je deda neko ko je inspiracija baš zbog tih nekih protivrečnosti koje vladaju njemu, dakle neko ko ume da se ponaša i kao musketar i kao vagabundo i da u sebi ima nešto pesničko onako. A s druge strane ima nešto što je iritira, nešto što je provocira, a mogao bih da kažem verovatno od te pesničke ličnosti nešto je nasledilo verovatno i o Amanet. Koliko god da je to, evo po jednoj pesama, vidjet ćete i sami koliko god da kaže da je tako nešto iritira. Šta je to što je došlo u nasledđe? Imamo, ja ću govoriti većinom o muškim likovima, pretpostavljam da će Anđelka Sugrabi zove ženske, koji nisu ni najmanje sporedni, nego su mi ove, lično su mi bili interesantni, ne znam, lik oca koji je potpuno sveden na jedno, s jedne strane, na jednu genetsku uopšte fiziologiju, dakle to se demistifikuje ta slika nekakvog velikog roditelja koji sve čini, spasava, rešava sve stvari i tako dalje. Čini mi se da se tu pojavlja pored Gvozdena čuvenog, pored Mome Momčila koji se tu pojavlja, dakle opet zvučna imena, složit ćete se, ne nešto poetična, ali narodska. Dakle, nešto što nas ne odvaja od one realnosti kakva jeste. To je ono što je meni bilo zanimljivo. Sad ću ti ukrasti malo ovaj šov. Što se tiče ženskih likova, to su junakinje koje su se, kojima se ili desilo nešto krucijalno pa su nam zato bitne i kriju nekakvu univerzalnu poruku, ili su se osmelile da odu korak dalje. I u moru opet savremene poezije, zašto ovo ponavljam, kao mantru, zato što je to, mislim, najbolja preporuka za čitanje šta te odvaja u odnosu na ostale. To ni najmanje nisu nekakve idealizovane figure. I ono što je zanimljivo, pa kako zvala se ona cara ili kako već, to je žena koju ćeš videti možda da živi u prizemlju upravo tvoje zgrade, možda je poznaješ iz porodice i ako nešto, po mom mišljenju, ako poezija uspeva da univerzalizuje tako stvari, da nas ne čini da se osjećamo izopšteno samo, pa onda je ona na svom pravom tragu, tako. Dakle, likovi, portreti, kako god ih nazvali u ovoj zbirci, pričaju svoje priče i čini mi se nose mnogo dublje poruke nego što na izgledu tako to vickasto deluje ponekad onako lepršavo, s jedne strane i vulgarno što da ne, uopšte Nevena ne štedi na svojim stilskim sredstvima, ali suštinski mislim da je to jedna galerija onako univerzalnih osobina, eto pa zvali ih mi, pisali ih kao vlastitu imenicu velikim ili malim slovom, svakako neko će se osetiti prepoznatim, prozvanim, što da ne, to jeste zapravo negde svrha umetnosti. Da, i ono što je zanimljivo, što si ti zapravo rekao, ta narativnost u jednoj zbirci pesama, to je ono što odlikuje i ti likovi kao da sve vreme pričaju neku priču i kao što ti kažeš, mi ih poznajemo i srećemo, čak poznavajući Nevenu kao da smo ih već negde zaista sreli, upoznali i tako dalje, a ako nismo, ona nas nekako tera, da jer nas dovoljno zainteresuje da ih upoznajemo zapravo. Ja sam, još je veća privilegija kad imaš priliku da upoznaš čuvenog deda Žileta, kada vidiš da to zapravo čovek koji liči na neku, to dočaram na neku kombinaciju Anthony Hopkinsa i Johnnya Casha, nekako tako između, da ga zamislite samo u nekom palanačkom fazonu. I sada kada znate nekako priče koje se kriju iza tih stihova, onda vidite koliko zapravo savremena poezija ne treba i ne želi da beže od onoga što je život. Jer mi se čini da što se više poezija zatvarala u neku svoju kulu od slonovače, to je imala svoje manje simpatizere. I zapravo znamo da se poezija mnogo više piše i mnogo više izdaje nego što se čita. Čak i sami pesnici ponekad, to stvarno ne mogu da kažem za Nevenu, kad budemo pričali o nekim njenim uzorima, to će se dokazati. Ali pesnici vrlo slabo čitaju, to se pokazuje. Njihova lektira je vrlo često oskudna. Ovi portreti su dokaz da je Nevena ima jedan smisao za prozu, to ona neće da prizna, ali mislim da bi svaka od ovih pesama mogla da postane makar pasus jedne onako kvalitetne novele ili pripovetke. Da, hvala ti, Uroš Anđelka, izvoli. Hvala, hvala ja. Moj kolega je radio dobar deo ovog posla, tako da ću ja malo da skratim. Htela bih da kažem samo za dedu, pa ću onda da pređem na ženske likove. Dedu nisam upoznala do pre dve nedelje kada smo imali promociju u Smederevskoj Palanci, ali sam imala osjećaj kao da ga već znam. Pored, naravno, Nevenine priče, postoji velika verovatnoća da će nas sad pozvati, jer ima dobar tajming. Deda je neko ko stvarno je oblikovao Nevenu, možemo reći poetski, i da voli da piše, da je htio da čita svoju poeziju na Nevenoj promociji, nismo mu dozvolili, malo se ne ljutio. Ali postoji ta neka
mila arogancija, da tako kažem, kod dede, a možda će biti i kod nevene. Da sad ne hvalimo on stop, ali ta arogancija, to može nekad samo sve da stvarno i deda jeste dobar i nevene sama rekla da mu nije loša poezija, tako da je deda sa razlogom takav kakav je. Ali bih rekla da, da, i kad sam upoznala, to sam htjela da kažem, kad sam upoznala dedu, shvatila sam da to jeste taj lik koji bi u nekom trenutku i psovao i neke lepe reči rekao Neveni, pozvao je da pita kako je i zapalio kuhinju, da zaista se to desilo. Tako da to je ta neka nemarnost, ta neki svoj svet koji ima i Nevena, koja ostavi ključeve u vratima i uđe u stan, onda ih posle traži, onda Filip ide za njom. Tako da svega tu ima. A što se tiče ovih ženskih likova, to su momci pomenuli već da Nevena i tekako ima smisla za prozu. I ja ću vam otkriti tajnu da na tom kreativnom pisanju, mislim da nećemo sad reći našem profesoru Pantiću, sa svaki čas smo morali da napišemo nekakvu priču ili pesmu na određenu temu. I sad bila je tema da napišemo nekakvog lika, da ga opišemo, i Nevena upravo napisala priču, morala je da napiše priču i napisala je o Vidi. I Vida počinje na desnom nosu kaže prsta, Vida ima crnu mrlju. Onako kako imaju muškarci, fizikalci, kada im se nešto teško sruči i precvika ih, i tako dalje. I uglavnom Nevena je napisala jednu kraću priču o Vidi i onda je kasnije prebacila u pesmu. E sad ja ne znam da li ona već imala kao pesmu da je iskoristila za kreativno pisanje da napiše prozu, zato što je već jednom radila. Imali smo za pesmu Pomaranđu koju sam čitala i ovako sad se javom izvinjavam što sam je pogrešno malo pročitala. Bila je da napišemo pesmu, da stihovi počnu, mogla je to biti lepo popodne. I naravno svi ono pišemo u 5 do 12 pred čas, ali Nevena je došla spremna. Jedna mi je posle rekla da je ukrala same sebe pesmu i da je samo prelepila to, mogla je biti lepo popodne i iskoristila. Tako da, eto, ja sam se odlučila malo da pokažem njenu tamnu stranu. E sad, što se tiče ostalih likova, pošto jeste malo naša tema, ja sam skrenula sa teme zato što su momci svi pričali što sam ja htjela i onda je sad malo kupim vreme. Malo su me ostavili bez teksta. Ali da, ženski likovi, da, rekli bi mnogi da, tu smo se malo ušli u debatu, da li ima više ženskih, da li muških likova, ko je dominantan. Ja bih rekla da zaboravili smo da kažemo sestri. Sestra je itekako važna figura u njenom životu jer je na neki način, pored naravno deke i bake, i tate koji je tu tako u nagoveštenom senci, sestra je itekako oblikovala. I da li kroz to detinje poređenje, kroz to stalno takmičenje, jer je Jelena, njena sestra, slušta suprotno, to jeste nikada ne bi desilo da ostavi ključeve u vratima od stana, to jeste Jelena na sve vreme pazi na vreme, dolazi na vreme, onako je, da kažemo, pod konac, dok je Nevena onako svuda. I toliko liče, mislim i fizički, a opet su toliko različite. I vidjet ćete u toj pesmi koju ću osmostavili za kraj, kao najslađe za kraj, vidjet ćete kakva je ta, koliko je jaka ta ljubav prema Jeleni, a opet i taj moment neke agresije da bi ona nju počupala za kosu, baš zato što je drugačiji, zato što ona nikad neće biti Jelena, ne treba ni da bude. Tako da bi gledala. Hvala, Anđelka. I ja bih samo kratko, pre nego što čujemo pesme zapravo u kojima se nalaze svi ovi likovi, ja bih se osvrnuo kratko na lokalitet koji je jako važan. Pričali smo o ljudima koje srećemo, koje poznajemo, pričali smo o ljudima koji su zapravo njeni bliski ljudi iz života, a zapravo svi ti ljudi se nalaze na jednom vrlo, da kažem, precizno određenom lokalitetu koji postoji, a to je Smederevska Palanka. Nevena nije pobedila iz Smederevske Palanke, Nevena nije pobedila iz svoje rodne kuće koju često pominje u svojoj pesmi i zapravo, eto, samo kratko, ako možeš, Mikiću, znam da ti imaš o tome nešto više da kažeš. Meni je zanimljivo, pa to sad, Nevena je pobegla u Beograd malo iz Palanke, mislim da Palanka u tom smislu negde unutrašnjem nije pobegla iz nje, jer Nevena kada piše o Palanci, ona ne piše o nekakvom gradu od ove marcipana i čokolade u nekom idealističkom ključu, nego je vrlo onako kritički orijentisana prema tome. Čak su te njene slike vrlo, vrlo realistične, naturalističke, sa mnogo detalja, sočnih. I čini mi se da je zapravo pisati o Smederevskoj Palanci isto kao pisati o bilo kom drugom manjem gradu. To je jedna parabola manjeg grada, gde su međuljudski odnosi prilično prisni,
utoliko pristini da umeju čak nekad i da zagušuju čoveka. Tako da to je nešto, čini mi se, što je u Beogradu, u nekim od našim razgovorima, to nešto joj je zafalilo. Jer recimo, konkretno kada god dođem u vašu zgradu, ja nikad živog čoveka ne vidim u liftu, dešavalo se ne znam, niti ti komšinica dolazi po ulje, po šećer, niti... Ja idem kod nje. Ti ideš kod nje. To je, to Nevena zaboravlja da kupi nekad i ostale namirnice, to se jeli ne bi desilo, to si dobro rekla. Ono što hoću da kažem jeste da je Beograd, čini mi se u njenoj negde poeziji, otvorio nekakvu drugu urbaniju perspektivu i da je on opet, ne smijem da ga izostavim, ne zato što je moj grad, nego zato što je imao uticaj na njeno stvaralaštvo i čini mi se da će verovatno naredni tonaliteti njenog pisanja biti više usmereni ka tom delu svog identiteta, jer mi se čini da je ova zbirka negde upravo obračun sa Palankom, ako već govorimo o tome da je to obračun sa tim malim gradom u sebi, jer ona zaista negde iskopava šta je on to dobro doneo, a zašto ju je hendikepirao negde za dalji život. Tako da, negde mislim da je odnos prilično ambivalent. Možemo da čujemo. Čujemo? Bane? Hvala. Dali su mi ime Gvozden. Negde preko Bubanj potoka, tamo gde se gubi signal na radiju, rekla mi je ti si kao Tarantino. U svom filmu. Pojaviš se, oni koji gledaju znaju da si dobar lik, ali si potpuno nebitan za radnju. Bilo je tu neke lirike jebem li ga. Svaki put kad se toga setim, magnet sam za frižidere. Svici, svetle, paučine, oklembešen sam od besa, brda bih da na žicu prostrem, u lice bih da ti ljosnem, dali su mi ime Gvozden. Visina jednog čučnja. Steže život prepelicu, moj Gvozdene. Barake su počišćene, mi smo gladni i izbečeni, kao tvoj stomak u starosti. Vidim ga kroz rebra, majstorišeš po kući, a kotarica se puni kao koš u jesen. Nije to dobro, moj Gvozdene, nekada je prelivala. Zakačim ti se oko vrata i čini mi se, nebo da pogine ne bih te udavila. Kakve su to visine bile, a danas tek dosegnem do čučnja. Tetive se skupile od pranja, dranja, sranja. Nisi ni stigao da umreš onda u Beogradu kao čovek u 33-ci, dok si išao na posao jer ti je 48-ica otišla ispred nosa. Nisi ni stigao da umreš. A još nismo raspravili da li je G kao Gidon ili G kao guvernala. Da plus prezent. Momo, slušaj. Ostavila sam te u Nici, da znaš. Kakav je to način, ne znam. Negde si morao da ostaneš. Da ti pomognem. Tačno si u onoj uskoj ulici, onoj što izbija na trg, što smrdi na krastu, ali je bosa kao cigansko stopalo. Zato te zovem da ti pomognem da upališ onaj stari Peugeot, mali i glupavi. Onaj što smo videli i voleli da ukrademo. Onaj što vozi starija gospođa koja svog mlohavog muža drži za džemper. Džemper u sred leta. Tome smo se smejali kao mizantropi i zamišljali kako ga kupa, onako mlohavog, uspravnog kupa. Bilo je tužno i smešno i nije nas bilo sramota da zamislimo njega golog i da mu oduzmemo džempere za koje se oboje tako čvrsto drže i na kraju da im oduzmemo kotrljajuće R. Onda sam se uplašila od Boga i ostavila te tu. Kakav je to način, ne znam. Negde si morao da ostaneš. I sad mi treba da dođeš. Da otkineš četvrti nogar moje stolice, jer drugačije ne mogu da padnem. Mimoza. I koliko god da sam se trudila da mu pobegnem,
bila sam mu jako blizu. Ulivala sam se u njegovo korito kao rečica. Ovaj ne kao rečica, kao rečica. Sa njegove kuće u šušnju posmatrala sam mimozu, koja je kasnije pustila korene, pa smo morali da je damo nepoznatim ljudima sa sve kućom. Opasno je kad se puste koreni. Svakako, bolje da se uruši neka druga porodica. Ili će oni iseći mimozu? Da, oni će samo iseći mimozu, znam. Mi to ne bismo mogli, jer sam tu pronašla kornjačin oklop, istočno od limuna. I sve je opasno. Posebno ta smrt u koju juri da bi nam ostavio svoj karakter, iz koga ću iščupati sve ružne reči, a ćale veliko čelo i preku narav. I to što niko ne želi na njega da liči. To je posebno opasno. To što sam ja u prolazu pokupila neke ružne reči, a ćale veliko čelo. Zvezde od papira. Tata je 31. marta zatvorio nebo. Crnim crepom, ali stvarno. Ne trudim se da pravim simboliku, sve je u redu. Tata časti. Kaže mi, Mico, hoćeš sutra da ti donesem pečenje, samo da se spustiš ispred zgrade. Deda i tata su se davno razišli. Deda je težio američkom stilu, a tata nekom opštem. Obojica su zarađivači papira. Deda je njima kupovao duše na ar i lepio naše za dušu njiva pored Jasenice, za dušu vinograda na kraju sela, za dušu šušnja u Crnoj Gori. Kaže deda, iskradale se pare kao kurve. Kad je deda kupovao, kupovao je Jadran na najvišoj terasi. A tata? Tata je zatvorio nebo da ne ulaze oblaci i zvezde. Oblaci prave vlagu. Zvezde nije pominjao. Hvala. I ući ćemo u posljednju celinu, jednim, možda jednom pričom o pesmi koju ćemo kasnije čuti, a to je Tuđa pesma. Tuđa pesma je zapravo pesma koja je nastala tako što je ovaj ovde gospodin sa moje desne strane napisao jednu pesmu koju je Nevena poželjela da je njena i bila jako ljubomorna što se ona nije dosetila da ona napiše tako nešto i poželjela tu pesmu. Pa onda rekla, dobro, okej, ne mogu da ti ukradem tu pesmu, neće mi dati da se potpišem, on će ja da napišem bolju pesmu. I tako je nastala Tuđa pesma. Pa koja je zapravo to pesma po pitanju Uroše i kako si ti gledao na sve to? Nevenina Tuđa pesma, lepo si započeo priču, to mi se dopada, je zapravo jedan pesnički odgovor na to zašto meni neka ideja nije pala na pamet. Pala je na pamet nekom drugom. Što se mene tiče, budući da je ovo delo pred nama, ja bih veoma rado Neveni dao tu svoju pesmu, mislim da se zove Kako je Čekabane prvi put video more. Ne znam zašto se dopala, ne smatram da je to nešto wow, bez neke lažne skromnosti, i mislim da je Nevena svojom pesmom daleko nadmašila tim svojim odgovorom ovo što sam ja napisao. E sad, zanimljivo je to što su, svi su pesnici na neki način pomalo sujetni, pomalo ljubomori na ono što pišu, to veoma krivo od sveta, pogotovo u toj početnoj fazi, dok je to sve što se kaže pod skelama. Međutim, Nevena je u svojoj pesmi veoma onako oštro stala na put toj pesničkoj sujeti i pokazala zapravo koja je veličina toga da sam sebi neke stvari priznaš. Mi svi težimo prisvajanju, neko smatra da je bilo koja knjiga nešto što lebdi u vazduhu i je u krivu. Znamo da je književnost zapravo jedna velika biblioteka, da se knjige naslanju jedne na druge, da mi pozajmljujemo svesno ili nesvesno ne samo citate, nego prosto i nekakve teme, motive. Nema tu neograničenog vida mogućnosti. Samo je forma u tom smislu inovativna. I mislim da je Nevena negde pokazala, sa druge strane, ovome što se zove savremena poezija, šta god sve spadalo u nju, da dobra poezija crpi svoje korene
odasvud, dakle da ne postoji nešto što nije pesnička tema i da ukoliko je ovo pesničko ja sa velikim J, to ja inače koje vrišti u ovom dobu preteranog individualizma, negde napravila je konačan obračun sa tim i rekla pa dobro, hajde da stavimo karte na sto da vidimo šta je tu sve moglo, šta mi je to promaklo sve, a postoji u nečoj tuđoj pesmi. Kada sam pročitao tu Neverinu pesmu, onda je meni bilo žao što ja nju nisam prisvojio, tako da... Obrnula se situacija. Da, čućemo kasnije tu pesmu, a ja eto da malo uključim i ne, čujemo, jako ona nije baš uvek srećna kada mora da govori, ona kaže ja ću da pišem, a vidite pa pričajte, možete i bez mene da promocije, idite bez mene na promocije, ali bilo bi zaista lepo da te čujemo i ti uvek kažeš ja ću da pišem, meni nije teško da pišem, a vi ostalo sve uradite, pa kako zapravo izgleda taj proces pisanja, nadahnuća, sad svi pričaju kako nekome dođe i pada na pamet da napiše pesmu i tako dalje, a ja bih se možda pre usvrnuo i kasnije postoje to pitanje Anđelki Urošu, zapravo koje možemo neke uzore da prepoznamo, a ima njih zaista dosta, i šta zapravo znači uzor, da li uzor direktno znači da po nekim sličnim motivima pišeš, po strukturi, stihu ili ne znam ja po čemu drugom, ili je uzor nešto što može na tebe pozitivno da utiče da uopšte stvaraš? Pa eto nešto malo više o tome, a kasnije možemo čuti i Anđelku i Uroš. Kako nastaje pesma, to je bilo prvo. Da, i u uzorima, tako. I u uzorima. Pesma može svakojako da nastane, može da nastane iz svakidašnjih situacija, u autobusu, na privatnom času. Naprimjer, znam baš za pesmu Ortiki, da je nastala tako što sam držala neku lekciju gde se ja piše, gde se ne piše. Joj, tako ponavljam ja sebi, embrion, kamion, ne znam šta tu još ima, kakva ovo rima, simpatična, šta bih mogla da napravim, i onda sam napravila tu neku igru reči, mislim da ćemo čitati do kraja promocije. Može nastati naravno i čitajući poeziju, i važno je čitati, važno je da pesnik čita poeziju, to se ti Miki osobno rekao si da pesnici ne čitaju poeziju, ja volim da čitam poeziju, ali olenila sam se u poslednje vreme, moram da priznam. Dakle, važno je čitati poeziju i važno je da postoje uzori. Zašto je važno? Ne da bismo pokušavali da prekopiramo nečiji stil, već da bismo na taj način pronalazili sebe, da bismo se divili, jer ćemo onda pronaći ono što je najdublje u nama, iscrpiti taj izvor i preneti na papir koji drvi sve. Tako da dešavalo se, eto konkretno što se tiče izvora, da mi neki ljudi kažu da moja poezija podsjeća na Vaska Popu ili na Branu Petrovića zbog humora ili igre reči, ili te neke vrcavosti, veselosti, živahnosti. Znam da je baš kada sam čitala pesmu, mislim, jednog Čučnja, na jednom društvenom, zapravo knjiženom skupu, izvinjavam se, da imam jedan stih koji kaže čini mi se nebo da poline. Dakle, to je jednog našeg kolegu podsjetilo na Popu. Ja tu možda mogu da izvojim eto Branu, Vaska Popu. To su neki pesnici nakon čitanja njihovih poeze i ostane onako zadivljena, inspirišu me i verovatno sam samim tim i pokupila nesvesno, puno se da nisam plagirala, da su oni uticali donekle na moj pesnički stil. Ako bismo govorili o savremenoj poeziji, to bi bila Milena Marković zbog te ogoljenosti, i Maša Seničić, mlada pesnikinja afirmisana, čiju sam prvu zbirku Okean nosila često sa sobom i čijim stihovima sam se neretko vraćala. Tako da, ali opet kažem, ne volim sebe da povezujem se sa nekim pesnicima. Koga vi prepoznajete? Sad, Nevena je naravno pomenula Mašu Seničić i Popu. Ja bih se posebno osvrnula na Miku Antića. Znam da postoji ta jedna pesnička priprema koju Nevena ima i da kada je trebao malo inspiracije ili vere i nade u život,
ona uzme Mikinu pojasu. I sad, mi smo nekako Mikine stihove prisvojile za sebe i to onako baš dugo radimo, jedna druga šaljimo stihove. I ja ne bih rekla da njeni stihovi i uopšte tema kojima se ona bavi ima veze sa Mikom, ali postoji ta neka toplina poetskog okruženja i mislim da je Nevenina želja da napravi takvu atmosferu kako napravi Mika, jer Mika opet naravno ima priče o detinjstvu, ima priče o generalnom životu i njegova poruka jeste da će sve na kraju biti u redu i da treba da se čuvamo to dete u sebi. A opet Nevenina poezija govori o tom detinjstvu, govori o tom stopalu koje ne raste, koje ne treba da raste do kraja, da treba da čuva taj neki svoj vrcav identitet. I mislim da, sad, ja pretpostavljam da je Nevenin cilj da poezija naredna koju bude pisala ide u tom smeru. I baš ova pesma koju je napisala ima malo više ljubavnih momenata, jer ako smo primetili, Nevena nema mnogo ljubavnih pesama, ili da kažem, nema tipičnih ljubavnih pesama, upucam da Pavelić itekako jeste, iako kaže da nije. Ova nova pesma koju možete na njenom Instagram profilu Krivnos, malo da je sponzorišamo, na Krivnos pročitati, upravo posvećena Filipu. I opet smo se složili da tu ima malo Mikinih momenata, da imate topline, i mislim da, ja ću biti srećna ako budemo i dalje nastavile da otkrivamo Miku u njenim stihovima. Mislim da bi, pošto smo već u Vojvodini, bila bi grota da Mikino ime nekako ne spomenemo. Zbog čega Brana Petrović? Na to moram da se vratim, zato što je Brana pre svega pesnik koji je u registar, u smislu rečnika, toga šta možeš da pronađeš u njegovoj poeziji, uveo i bojler i cigansko stopalo i mnogi neki motive koji tako nisu na prvi mah, naročito pesnički. Zbog čega Vasko Popa? Pa zbog formata. Definitivno po onoj devizi manje je više. Nevena je neko kod svoje pesme, iako to tako kažem, deluje lepršavo, veoma, veoma suptilno kleše i pravi od njih, kažem, poetske minijature. I ono što je meni, recimo, bilo zanimljivo, to je nema slučajnosti. Ona se našla u najužem izboru za Mladog Disa. Mislim da je Neveni po nekakvom sentimentu, po osjećanju stvari blizak i taj pesnik koji je bio prilično nesnađen u društvenim okolnostima i koji se toliko trudio da eksperimentiše sa jezikom, da ukoliko malo bolje pročitamo, pa ukoliko malo bolje zagledamo i ovu zbirku, i Dis i Nevena se zaista upinju da od svega ovoga sačini jednu pesmu. Tako da je veoma teško da otrgnemo bilo šta iz konteksta, to mi je kao ovo je jedna velika slagalica. Dakle, nekako mi tu po sentimentu, Milenu Marković je dobro što si spomenula, što bi rekli ženski Bukovski, pa svakako idemo tom linijom, ako smo već na tim izvedenicama Skiškički, eto li Majakovski, neko sa veoma intrigantnim lirskim ja, dakle neko ko voli da provocira, i meni se čak čini pomalo malo Rade Drejnac, bandit ili pesnik, dakle neko ko unosi taj jedan šmekerski duh u našu poeziju, i to je onako osobeno, čini mi se. To sad, ne vole, da se razumemo, ne vole pesnici da provaljujete njihove uzore, to direktno udara tamo gde ne treba, tako da ću ja da se zauzdam na vreme. Hvala Uroše, i eto, za sam kraj, nego što čujemo i poslednji blok pesama, vrlo kratko, Anđelka i Uroš, govorili smo o hiperprodukciji, govorili smo o tome koliko je teško da nekako sad dođe ova zbirka do malo šire publike. Verujem da će posle ove večeri to da se promeni i da ćemo uspeti da nekako sa ovom zbirkom dođemo do više ljudi, jer mislim da smo o ovome o čemu smo večeras govorili na neki način dovoljno zaintrigirali, zainteresovali potencijalno nove čitaoce. Šta je to što ipak malo možda više kao u jednoj reči, možda jednoj rečenici, ipak možemo da izdvojimo kao rezime čitave večeri i čitave zbirke? Što si me ograničila, ti znaš da ja volim da pričam, potrudit ću se da budem kratak. Zbirka koja ima izvanredan smisao za humor, zbirka koja pravi čuda neviđena sa jezikom,
narodnim jezikom, dakle bez nekakve visokoparnosti, bez pretencioznosti. Poezija koja se sama sa sobom poigrava, koja sam u sebi izaziva negde na dvoboj i poezija koja ne ostavlja ravnodušnim, dakle ili, će vam, o, ili ćete odmah prigrliti ili ćete reći ma, ovo, je, ovo nije za mene, ovo je previše. Poezija koja vraća sebi, vraća detinjstvu, vraća tvoj kući u Šušnju, selu, baki, deki, tom nekom bezbrižnijem periodu i poezija koja svakako tera čoveka da izađe iz neke svoje zone komfora što se tiče tumačenja i razumevanja stihova. Meni je bilo izazov i nastavlja da bude i mislim da je to poezija koja te tera da odrastiš, a opet da se vratiš. Hvala vam. Čućemo za kraj još nekoliko pesama. I ja bih na kraju zamolio Nevenu da pročita ovaj jednu pesmu. Može? Tuđa pesma. Gde da te čuvam širino od trga, travo pod betonom? Hoćeš li pronaći rupicu u zakonu da izbiješ kao stalni zub moje vilice? Gde si? Zamenila bih te mlečnim. Kao iz kolevke u krevet premeštaš se, frkćeš kao minut ćutanja, oblačiš se tesno, pesmo, gde si? Prangio nad mojom vriskom, kud si pukla drugome na pamet? Ideje od zlata, hoću da te prepišem, tuđi zalogaju. Znala bih da te žvaćem. Buvo u mojoj mački, srbiš moje telo, fan fatal, ženo, smislio te muškarac i promenio pol, da nikad ne postaneš deo mene. Pesmo, gde si? Postaću travestit. Kamen u bubreku. Uvek sam bila nestrpljiva. Zato biram da neću da trunem pod zemljom. Dug je to proces. Nisam ja koren od biljke, ja sam biljka tad već prezrela. Biram da me spale kao vešticu. Jer sam igrala po pubovima onako kako se trese centrifuga, pila sam jelen pivo, bila sam rokoko. Čitala sam nešto ispod proseka, pevala nešto nepovoljno ocenjeno, pljunula sam u lice kaskaderu po vodi čak i kad nije bio kriv. Ako sam već biljka, neka me sprži sunce, pa od suve uve neka naprave čaj koji će popiti Filip da izbaci kamen iz bubrega. Hvala. Mi smo kapljali. Pre par godina, iako se ne kaže par, ispravio bi me profesor Pantić, ali je lepo misliti da godine idu u paru. Dvojstvo je ljubavno, a ni traga od ljubavi. Bilo kako bilo, pre nekoliko godina dobila sam polovnog prijatelja, bez uputstva za upotrebu. I on je sam po sebi pesma, gola kao pištolj. Nekad pomišljam kako mi kaže, čuvam te ko kućica puža paunice. Dovoljno da pomisliš da si sigurna, nedovoljno da to stvarno i budeš. Umesto toga, golim dupetom na jastuk, hleba i cigara, umesto toga, ni ja nisam rođena iz Zevsove glave. Izašla sam iz pičke kao i svi ostali. Umesto toga, od puže ostala samo sluz, ko nosem po podlaktici. Overthinking. Moma vozi veliki kamion. Tu će stvoriti sopstveni embrion koji će u horoskopu biti škorpion. I kao ćale će voziti kamion, tu će zaraditi prvi milion i stvoriti sopstveni embrion, koji neće u horoskopu biti škorpion i neće voziti kamion i prokockaće prvi milion. Ali će imati sopstveni embrion koji će imati sopstveni embrion koji će imati sopstveni embrion koji će imati sopstveni embrion i niko od njih neće znati šta je kamion. Uplaši se Moma i odluči da abortira svoj embrion i da ostane samo pion. Hvala. Kako je deda selio ljubav? Pronađeš li sekiru ispod motorne testere,
Nekad je mrak toliko čvrst da možeš otvorenih očiju da budeš glava na panju i ruka koja seče. Deda je znao šta ovo znači. Deda je znao šta fali svakom iz porodice. A ja sam tad znala ko je Skerlić. Izaš Skerlića. Deda je mene znao dok sam bila u pišanica, što je mnogo više. Mi smo ljubav uvek držali na dasci za sečenje. Mastili smo je od pečenja za vreme posta. I tako se ljubav poče seljakati. Držali smo je u sefu sa dedinim pištoljima, muzičkom kutijom i tri dukata, kao tri anđela. Dok jednog dana nisu došli plavi momci, gordi kao oker. Dobar dan, dobar dan. Imamo dojavu da posjedujete vatreno oružje, koje ste spremni da iskoristite. I tako se ljubav poče seljakati. Mi smo ljubav držali u dedinom dupetu. Kaže on, što je bezobrazno ovo dupe, tera me da seram. Izem ti seme takvo, pogano, i pusti vodu. Pesma koju ću recitovati zove se Impozantno i posvećena je mojoj sestri koja je danas rođendan. Nikada nije pišala u moru. Kakve su uopšte njene sklonosti? Ona nikada u momentu ne zaboravi kako se pišu F i H, već se spakuje u sakoje kao sneg u otvoreno prozorče kotlarnice tamo dole do garaže, iza koje se izlazi na ulicu koja nije naša. Jer nam je ulica na lakat, pa nadlaktica ne obuhvata našu ulicu. Naša ulica je krug. Nekada zamišljam kako sve komši izađu sa svojim stolicama, pa pustimo muziku i vrtimo se oko njih. Sve dok se muzika ne zaustavi, inercija i akcija, grebemo za svoje mesto i porodicu i prijatelje. A ona izgura pokojnog Žiku, koga sam jednom prilikom pitala da li me voli. Pogleda me i kaže, svakako je već umro. Za to vreme ja sedim u stolici stomatologa Stojića. On ima u kući samo zubarske stolice, tako zamišljam. I najednom mi je smešno i najednom smo daleko kao Subotica i Priština. Ti si Vojvodina, ne brini. A detinjstvo nam je još uvek u Palanci, gde ja uvek koristim njen atlas, karte, knjige, šestare. Ali u svim verzijama čovečanstva uvek sve to pripada njoj. Nikada ne uspevam da evoluiram do njenog praga. Tada poželim da je neko od komšija izgura sa stolice. Tada poželim da izađem ispred kuće i da vidim Žiku kako čisti lišće u svom dvorištu ispod lipe. I pokajem se što sam joj rekla da je Vojvodina i zamišljam Mađare kako je vuku za kosu. I najednom je opet mirno. Jer u igri papir, kamen, makaze, ona uvek izabere samo jedno od ta tri. Hvala. Meni ostaje samo još da vam se zahvalim što ste bili pažljivi i saslušali sve što smo pripremili za vas. Verujem da smo vas dovoljno zainteresovali. Vraćamo se s početka ove promocije da uzmete i da pročitate ovu zbirku. Nevena je donela tako zbirke, tu su, tako da možete nabaviti svoj primerak. Još jednom se zahvaljujem svima vama koji ste došli večeras. Hvala vama koji ste nas ugostili. Verujem da je ovo samo početak jedne duge saradnje i da sve ono što je direktor na početku pričao, da će to zaista vrlo brzo postati jedna realnost i stvarnost. Hvala vam još jednom i svako dobro.